Bila jednom dva popa, ali ne ona dva što su samo ostala na svetu, već dva popa u jednom selu u Banatu. Selo je bilo veliko i imućni parohijani su bili toliko bogati da su mogli ne jednom, već dva puta po dva popa izdržavati zajedno sa svojim popadijama. Kad se popa vrati sa krštenja, donese svega i svačega, a popadija ga voli kao da su se juče uzeli. Pa ne bih se menjala ni sa generalicom, ali samo da mi dobiješ taj crveni pojas. Jedne nedelje banu u parohiji na jutrenje vladika, ali ne zateče u crkvi ni parohijana, ni pop Spiru. Brzo, gospodine, ali brzo došao vladika. Ajde, popo. Ja i Spiro, odoše ti i brada, i brkovi, i crven pojas. Biće dobro, popo, daći Bog, biće dobro. Lako je tebi pričati, ti ne zavisiš od njega, ali šta ću ja raditi? Ajde, reci nešto, ti si pametniji od mene. Ja ne znam ja ništa ja ne znam ja ni kako se zovem. Daj, šta ćemo sad? Ajde, ženo, požuri malo. Stani, kako bi bilo da vi kažete da sam ja Bojagi odotnio zbog bolesti, jer ja od vladike ne zavisim, pa ste se vi sami popeli i zvonili na jutrenje. Vrlo dobro, tako ćemo i kazati. Ako je verovati pop Čirinici, taj crveni pojas je čudom došao do pop Spire. Pa, samo zato što je u nekom mužem društvu peva one mirijanske pesme. Znate, one proste, u Stambulu. Pa se to dopalo gospodinu Vladicu. A ono posla ni manje ni više nego crveni pojas. Što go ti od Vladike? A gospodin Spira ima više sreće nego pameti. Uvek se izvuči iz nekog mantra. Taj crveni